Da li je moguće napraviti pauzu koju pominje američki predsednik? I da li je pauza potrebna ili je potrebna obustava ovog sukoba i ratnog delovanja? Dok se Hamas ne razoruža, ne uništi, dakle, jednostavno pauza neće ništa doneti, jer Hamas neće stati. Dakle, njih ne zanima humanitaran razlog, njih ne zanima primirje. Oni jesu strana u sukobu po međunarodnom humanitarnom pravu, ali nisu predstavnik, dakle, palestinskog naroda, jer se oni ne zalažu za palestinsku autonomiju državu, oni se zalažu za uništenje Jevreja i, dakle, i države Izrael. S tim u vezi, ja sam bliži mišljenju onih drugih koji kažu da svako primirje je zapravo prilika za konsolidaciju Hamasa. Tako da, Hamas može ovo da prekine danas, prestaće da odapinje rakete, prestaće da čini aktivna neprijateljstva i eventualno napustiće Gazu. Njima, dakle, nije u interesu da vlada mir i zato nikakva primirja neće biti efektivna, jer Hamas je pod zemljom, a Palestinci su nad zemljom. Hamasove vođe imaju nekoliko milijardi dolara, sede u hotelima od 5 zvezdica, a onda kažu narodu ostanite tu i poginite. Dakle, teroristi su kukavice i najveći licemeri koji postoje. I upravo zbog toga dobri su glasovi za primirje. Ali je pitanje šta znači primirje sa teroristima. Dakle, da li će oni stati? A ja vam kažem, oni neće, dakle, stati i nikada neće stati. Oni će samo iskoristiti primirje za konsolidaciju. Da, ali kada govorimo o tome, govorimo o primirju, pa verovatno nećemo u skoriju budućnosti govoriti o prestanku rata i obustavi sukoba, ali govorimo da je važno da se dogodi primirje u ovom trenutku da bi se civili spasili, odnosno gledamo stradanje nedužnih Palestinaca na teritoriji pojasa Gaze. To je strašno, fotografije, snimci su strašni i evo tek posle koliko vremena se otvara taj granični prelaz Rafa sa Egiptom i tek sada se omogućava ljudima koji su povređeni i ranjeni da odu u Egipat i da im se pomogne. Zašto se čekalo toliko dugo? Pa vidite, nije Izrael zatvorio prelaz Rafa nego Egipat. Dakle, taj prelaz nema nikakve veze sa državom Izrael i vi vidite da arapski susedi prave distancu od, dakle, Hamasa i prave distancu od Palestinaca, što nije bio slučaj u ranijem periodu. Sa druge strane, po međunarodnom humanitarnom pravu vi imate 3 načela. Načelo distinkcije, odnosno razlikovanje boraca od neboraca, načelo proporcionalnosti, znači ne možete ravnati sve živo sa zemljom, i pod broj 3, načelo neophodnosti. E, to načelo neophodnosti kaže sledeće. Ako je nužno izvesti određeno borbeno dejstvo na određenom prostoru, vi ste dužni da upozorite civile, a vi kao druga strana u sukobu kod koje se nalaze civili, također imate obavezu po ženevskim konvencijama, protokolu 1 i 2, koji su usvojeni naknadno nakon 30 godina, da civilima pružite pasivnu zaštitu. Šta znači pasivna zaštita? Znači da ako je već ovo linija fronta, a Hamas je odabrao dečije vrtiće, kolevke, stanove, bolnice, džamije, crkve, da budu linija fronta, onda bi bilo fair da taj isti Hamas tim ljudima omogući da se sklone u one njihove tunele, a ne da sprečava ljude da se evakuišu. Pa niko nije lud, dakle, tih divnih ljudi u Gazi, da namerno ostaje u području borbenog dejstva. Znači, neko ali oni nemaju gde, Darko? Naprotiv, ne. Njima Hamas ne da da odu bilo gde. Dakle, Hamas ima vodu, hranu i gorivo. Palestinci nemaju vodu, hranu i gorivo. Hamas ima tunele. Vi imate snimak vođe Hamasa od pre nekog vremena, emitovanje javno, gde on kaže ti tuneli, to je za nas, kaže, nije to za narod. Dakle, hoću da kažem da Hamas tendenciozno je znao da će doći do sukoba nakon onog pokolja i Hamas tendenciozno ne da ljudima da napuste zonu borbenog dejstva i emituje terorističku propagandu. Ali nemoguće, Darko, da je baš sve to tako. Odnosno da svaki civilni objekat, te bolnice, škole, kao što kažeš, pa evo sada svedočimo i juče, gledamo napad na izbeglički kamp. To je neverovatno. Nemoguće da zapravo sva ta mesta, da su svuda tu Hamasovci i da
se bukvalno služe živim štitom, kao što Izrael optužuje Palestince, odnosno Hamas, da koriste živi štit i da su ljudi legitimna meta. Tako ispada onda. Nažalost, moguće. Nažalost, imate snimke iz satelita, nažalost, imate snimke koji su objavljeni, uđu u dečiji vrtić, postave lansirnu rampu za rakete iz dečijeg vrtića, ti operativci Hamasa se sklone, a onda radar za kontra bateriju identifikuje to mesto i dobije uzvratni udar. Dakle, da, moguće je i nažalost svedočimo zverstvima od strane Hamasa. Moguće je da u stambenoj zgradi imaju dva sprata svoja, a ostalo žive civili. Moguće je, dakle, da prete ljudima i ma koliko nama to nečovečno izgledalo, jer mi govorimo ovo ljudi iz srpske perspektive. Naša perspektiva je, dakle, čojstvo i junaštvo. Srpski vojnik nikad nije bio zlikovac. Srpski čovjek nikada nije bio zlotvor u svojoj istoriji. I onda je nama teško da poverujemo da postoje zlikovci na ovom svetu koji su u stanju da sopstveni narod i izlože tako nečovečno postupanje. Ali ne govorimo iz srpske perspektive, već iz ljudske. Evo, mi se pitamo već danima od 7. oktobra gde će svi ljudi, gde će svi Palestinci koji su proterani iz svojih domova. Pre dva dana baš u Pulsu Srbije gostovao je student medicine koji ovde trenutno živi i dva dana od tog momenta nije imao kontakt sa svojom porodicom. On ne zna gde su oni. Kaže, ne dolaze uopšte kamioni, ne puštaju ih sa humanitarnom pomoći. Vodu, hranu nemaju, hleb nemaju. Izvinite, molim vas. Dakle, humanitarni problemi su posledica delovanja Hamasa. Kad se Izrael povukao 2006. iz pojasa Gaze, ostalo je 5 ili 6 kombinata poljoprivrednih, ostalo je postrojenje za pijaću vodu, za desalinizaciju, ostale su škole i vrtiće. Hamas je uništio ta postrojenja od koga su Palestinci živeli. Hamas je zabranio ljudima da prelaze u Izrael i da rade. Od 2 miliona ljudi, samo 20.000 ljudi je moglo da ode u Izrael i da radi, iako su otvoreni bili putevi. I onda imate situaciju da milijarde dolara, uključujući dolara i Evropske unije, Sjedinjenih Američkih Država, su donirane Gazi za bolji život tih ljudi. I onda shvatite, evo kako vi sada kažete, da nema ničega tamo. A Gazom upravlja Hamas. I opet se vraćamo na Hamas. Dakle, ljudi, humanitarni problem i stradanje je priča za sebe. Ali ono što je dovelo do toga, dakle, nije Izrael 7. oktobra odapeo rakete na Gazu, nego 10 godina iz te Gaze padaju rakete na izraelske civilne ciljeve. 700 ljudi nije identifikovano još uvek u onim pokoljima jer ne mogu da ih sastave. DNK ne može da se ustanovi čiji je nakon tog masakra. Imate Ameriku koja snažno, dakle, šalje donacije u Gazu, ceo svet, i onda imate njih koji izvade te cevi za vodu i koriste ih kao improvizovane rakete u nekim svojim radionicama. I onda danas, evo sada i mi ovde, pričamo kako u Gazi nema vode. Pa izvinite, molim vas, nisam ja, dakle, taj koji je izvadio cevi za vodu, nego je Hamas to uradio. I upravo zbog toga govorim. Hamas nema interes za palestinskom autonomijom. Oni su, dakle, klasična teroristička organizacija nastala iz šinjela muslimanskog bratstva iz koga je nastala i Al-Qaida. Šejk Ahmed Jasin, 1987. osniva Hamas. Pregovori u Oslu, 1993. Šta je posledica pregovora Arafata i Icaka Rabina? Arafatu je rečeno, izgubit ćeš glavu ako bilo šta prihvatiš. Izrael je prihvatio pregovore iz Osla. Icak Rabin je ubijen u atentatu, a Hamas je izveo na desetine samoubilačkih bombaških napada širom Izraela. Neki napadi su 72 osobe lišili života. Ali to, Darko, evo, slušamo i znamo neke detalje, naravno, iz istorije odnosa Hamasa i Izraela, odnosno Palestine i Izraela. Ali ono što nas zbunjuje u ovom trenutku jeste zapravo ta brutalnost Izraela o kojoj svedočimo i svi to vidimo. Ceo svet reaguje. Imamo protest širom sveta koji su na strani Palestinaca. Pa je obračun sa civilima, to pucanje, gađanje civila. Zašto stradaju nedužni civili? A zapravo pojas Gaze nije Hamas. Ajmo malo medijske pismenosti. Dakle, znači, ne gađa Izrael civile, nego gađa instalacije Hamasa.
Da li vi verujete Hamasu, koji je teroristička organizacija, ili verujete Izraelu, koji je jedna od najdemokratskijih država na svetu? Hajde da postavimo tako da ne verujemo nikome, nego da komentarišemo ono čemu svedočimo. Znači, to su fotografije užasa i snimci užasa. I šta vam kažu te fotografije? Kažu da stradaju civili. Jer znate da su baš civili bili unutra. Dakle, ljudi... Ali civili su tamo, preko 2 miliona ljudi, nisu svi Hamasovci. Slušajte, nemojte da... Ne sviđa mi se to ovakav. Dakle, nemojte da idete ljudi u krajnost. Nije Izrael kriv što Hamas drži civile kao živi štit. Što pre to razgraničimo, bit će nam lakše da pomognemo, dakle, i tom palestinskom narodu. Ako ćemo mi da prihvatamo matricu Hamasa, ako će palestinski ambasador da ne pravi razliku između Hamasa i palestinskog naroda, dakle, onda mi idemo na vodenicu terorizma. Dakle, civili su žrtva delovanja Hamasa. Hamas je svesno napravio pokolj, svesno je znao da će doći do reakcije Izraela, svesno računa na civilne žrtve jednih i drugih. Bin Laden je mrtav, njegova ideja i dalje živa. I to je sve, ljudi, terorizam. Terorizam, dakle, nastoji da provocira, nastoji da mobiliše, nastoji da podeli javnost. Jer vi vidite, vas dvoje, ja, naši gledalci, mi smo podeljeni oko toga šta se zbiva u Gazi. Samo gledamo, komentarišemo što vidimo, Darko. Sad je pitanje... Da stvarno, ne da nam se čini, vidimo da stradaju civili. Tako, antiterorizam je... Antiterorizam nema mirišljava rešenja. Dakle, kada se prenese antiteroristička borba u civilni deo, u grad... Tu nemate lakih rešenja. Svako rešenje smrdi. Vi jednostavno ne možete da razgraničite određene stvari. Humanitarno, međunarodno pravo to pokušava da uradi. Ali opet, sa druge strane, Izrael ima zlatni standard što se tiče upozorenja na borbena dejstva. Oni telefonom pozivaju ljude u zoni borbenog dejstva. Šta mislite, koliko košta operacija samo da pokupite kontakte ljudi koje ćete pozvati i najaviti vašu akciju? A kako to znamo da zovu telefonom? Zato što IDF to objavljuje posle svake svoje akcije, šta je radio. Ima takozvane eksterne pravne savjetnike koji, dakle, ocenjuju pravnu valjanost primjene međunarodnog humanitarnog prava i Izrael u tome ima zlatan standard. Šta hoću da kažem? Mnogo puta je Izrael, upozoravajući ranije na svoje operacije da bi zaštitio civile zbog gustine, mešanja. Dakle, ako je Hamas strana u sukobu, a oni to svakako jesu, on je dužan da nosi oznake i da se razlikuje od civila i dužan je, dakle, da se ne meša sa civilima. To vas obavezuje, dakle, pravilo rata. Izrael konstantno upozorava. Imate snimke akcija iz zapadne obale, dakle, iz prethodnih godina, gde imate izraelsku raciju, gde oni na megafon upozore civile da imaju pola sata da napuste objekte i zgrade, jer će oni upasti unutra, jer sumnjaju da su unutra teroristi, oružje i tako dalje. I gde će ti svi ljudi koji napuste određeni civilni objekat? Ako su ograničeni, nemaju kud da odu? To je pitanje za one koji su doveli do ove situacije. Vi koji se branite, vi imate obavezu prema vašim građanima da ih zaštitite. Ja bi najviše voleo da se ti civili jednostavno izmeste u Khan Yunis, u južni deo. Međutim, to nije moguće. S druge strane, Egipat ne želi da ih primi, jer smatraju da su ti ljudi problem za egipatsku nacionalnu bezbednost. Jordan ne želi da ih primi. Liban ima dva kampa, Sabru i Šatilu, palestinska kampa, koja smatraju svi na svetu terorističkim regrutnim centrima. I, nažalost, ispostavilo se da su palestinski lideri onog trenutka kada su odbili rešenje dve države 1847. godine, rezolucija 181, zapravo napravili medveđu uslugu palestinskom narodu. Oni su se tada nadali, jer su brojniji od Izraelaca, da će baciti Jevreje u more. To se nije desilo, Izrael je opstao i Palestinci i dalje nemaju državu onako kako su Ujedinjene nacije rekle. Međutim, činjenica je još jedna. Ja sam bio u gradu Narija, to je na severu Izraela. Bio sam u Karmelu, također sever Izraela. Bio sam i u ovom Zderotu, i Rishon LeZionu i tako dalje. Ja nigde nisam video da Arapi, izraelski Arapi, kojih je 2 miliona, se nalaze u nekom lošem položaju. Arapi u Izraelu koji su u lošem položaju su isključivo oni koji se nalaze pod sopstvenom vlašću, odnosno palestinskom vlašću. I nemate tu diskriminaciju o kojoj se govori. Dakle, palestinac u Izraelu živi loše samo tamo gde mu je palestinac, dakle, glavni
glavni onaj predstavnik samouprave. Zašto tako nije u gradovima gde postoje izraelski Arapi? Njih je ljudi 2 miliona. Ti ljudi svaki dan idu na posao, služe u izraelskoj armiji. U izraelskoj armiji služe beduini, služe druzi. Svi ste čuli za Ofru Hacu, legendarnu pevačicu Madonu Bliskog istoka. Ona je, dakle, bila druz. Dakle, želim da kažem sledeće. Ekstremizam nije rešenje. Političke razlike, problemi se ne mogu rešiti terorizmom. Međutim, plašim se da polako, ali sigurno, palestinska vlast na teritorijama gubi trku sa ekstremizmom. I, nažalost, kad je Fatah poražen od Hamasa, ti isti ljudi iz Fataha, koje predstavlja Mahmud Abbas i nama vrli ambasador ovde, oni su bacani od strane Hamasa sa više spratnica u Gazi. I brutalno su počišćeni odande. I sada je postavljeno pitanje sledeće. Kad Izrael raščisti sa Hamasom, šta će se dogoditi? Da li će Fatah smeti da preuzme kontrolu nad Gazom ili neće smeti da preuzme kontrolu nad Gazom da se ne bi stvorila percepcija da je za njih Izrael očistio Gazu. Razumete koliko je teško kad se stvori radikalizam, kada dođe do nasilnog ekstremizma, kada vama operativci Hamasa špartaju i najviše ugrožavaju Palestince. Do ovog 7. oktobra oni su bili pod kontrolom u pogledu pretnje prema Izraelu. Jeste, raketni napadi 2021. godine u maju. Nema šta. 2009. 90 raketa dnevno. 2023. 5000 raketa dnevno. Znači, taj Hamas je ljudi ojačao. On je ojačao, stekao operativnu sposobnost, ali je problem veliki što predstavlja teror i za Palestince. E sada, mi kažemo civili u Gazi, ali ti ljudi su žrtve Hamasa, ne mogu biti žrtve Izraela. Ja stvarno ne razumem kako ne možemo da raščistimo te stvari. Dobro, ali je činjenice, tako je, ne gađa ih Hamas raketama, nego Izrael. Mislite da Izrael to namerno radi? Ne, zbunjeni smo, evo, mi možemo da kažemo ono što vidimo, a komentari su i većine ljudi, evo, i ti Darko možeš da posvedočiš, vidiš da su u svetu sada protesti i ljudi su negde na strani Palestine, odnosno na strani, u tom smislu, ne na strani Hamasa, Palestine, odnosno Palestinaca, ljudi koji nedužno stradaju. A i meni je žao ti. I kažu zašto ti ljudi, zašto deca, oko 4000 dece stradalo, zbog čega? U Ukrajini je stradalo preko 500 dece u najbrutalnijim napadima. Tako da mi je malo čudno da Hamas saopšti da je bilo 4000 deci i nikog nije bilo briga za 500 ukrajinskih. Dobro, ne upoređujemo ovaj put sad već... Važno je zato što većina ljudi... Jedna žrtva je, Darko, da jedna osoba da strada neće problem. Dakle, ja ne pričam ovde čija je žrtva veća. Ja samo kažem da isti ljudi, kada je razaran Mariupolj, Bahmut, kad je ubijena devojčica Kira u Odesi na Vaskrs, nije ih bilo toliko briga. A sad odjednom su zainteresovani za neku tamo Gazu. Tako šta hoću da kažem, postoji dakle tu razlog zašto je zainteresovano za Gazu. I zato mi moramo da budemo zaštićeni od toga. Sukob treba da stane. Niko se ne raduje zbog dece koja stradaju. Ali ako ste mene doveli ovde da pričam sa bezbednosnog aspekta, dakle, ja se neću baviti terorističkom propagandom. Ja se bavim fenomenom bezbednostnim, a fenomen je sledeći. Hamas je ciljano napravio pokolj sa ciljem da upravo dođe do ove reakcije Izraela i onda ne možemo reći Izrael ubija civile. Dakle, to nije slučaj. A zašto to ne možemo reći? Mora da se nađe verovatno moramo rešenje, da citiramo, Darko, da te ljude spasimo. Naravno, da ne dozvolimo to, da stradaju deca. Izolacijom Hamasa, pozivom, dakle, na finansijerima Hamasa, pre svega Iranu, da ne finansira taj terorizam. Svaki iranski dolar koji je dat Hamasu je platio smrt ove dece, ljudi. Onaj koji je isporučio kineske rakete VS-1 Hamasu, on je odgovoran za smrt ove dece. Dobro, Darko, nastavit ćemo razgovor za nekoliko minuta. Zajedno ćemo pogledati jedan prilog, pa onda nastavljamo da ga komentarišemo. Novinar televizije Kurir Nikola Vujović trenutno se nalazi u Izraelu. A za naše novinare govorio i Joel Lyon, portparol Ministarstva spoljnih poslova Izraela, da čujemo šta rekao. October 7th. Cijelo područje napadnuto je raketnim napadom 7. oktobra. Ljudi su otišli u sigurne kuće, nisu znali šta ih čeka. Kuće iza mene su najbliže delu kibuca i nalaze se oko 1,8 km od Gaze. Ovo je prvo mesto gde su teroristi ušli. Ljudi su se sakrili, ali su ih teroristi tražili i jurili.
Stanovnici kibuca nisu želeli da izađu iz svojih kuća. Međutim, napadači su zapalili kuće. Sa sobom su poneli neku tečnost, ne znamo kakvu, i zapalili su njihove kuće sa ljudima unutra. Ovde je u trenutku napada bilo oko 130 ljudi, dok je bilo između 90 i 100 terorista. Tako da obezbeđenje kibuca nije imalo mogućnost da odbrani mesto od napada. U ovim kućama živele su dve starice koje su imale više od 90 godina, roditelji sa sinom i učiteljica koja je predavala celom kibucu. Svi oni su živi spaljeni u svojim domovima. Za nas nisu samo ovi ljudi u pitanju, već 1300 ljudi koji su stradali istog dana. A to je 40 puta gore nego 11. septembar koji se dogodio u Sjedinjenim Američkim Državama. I kako je naš premijer rekao, ovo je rat, rat između dobra i zla. Pa da li je, Darko, ovo rat između dobra i zla? Kako komentarišeš izjavu? Pa dobro, to su političke klasifikacije bezbednosti, jer uvek, dakle, političari, oni uvek imaju tu prenaglašenu osnovu dobro i zlo, svetlost i tama, veliki ciljevi, budućnost čovečanstva i tako dalje. Ali ovo jeste rat sa jednom, dakle, imanentnom, vrlo realnom pretnjom s kojom je Izrael suočen. Da nije bilo ovog zida, mnogo više ljudi bi stradalo u Izraelu. Pitaju se svi čemu služi zid, pa upravo je služio tome da ne bude više žrtava. I s tim u vezi ovo ima i geostratešku pozadinu. Dakle, sad vidim, novine pišu, ali za vaš list, ja sam za vaš sajt napisao jednu analizu pre više od 30 dana koja se tiče ovog novog indijskog koridora ka Evropi, gde sam naveo da su izraelsko-arapski odnosi ključ svega toga. Na takav način, nafta dolazi iz Haife u Evropu, više nema kontrole od strane Irana u Ormuzskom tesnacu i Edenskom zalivu i tako dalje. I cela ova stvar sa Hamasom nije ni malo slučajna, jer se tim novim koridorom Kina i Rusija izbacuju iz ekonomske igre. Put svile je i ovako propao sa kreditima i ruševinama, a na ovaj način Azija se povezuje preko demokratske Indije sa petromonarhijama, Izraelom i Evropom. E, zato je došlo do ovoga sa Hamasom. Znači, od prvog dana za vaše medije sam govorio i pisao. Ali da privedemo evo razgovor, Darko, kraju i da zaključimo, nekako nismo dobili odgovor na to pitanje. Da li je moguće u nekim narednim danima da Izrael svoje delovanje usmeri i fokusira na teroriste, a ne na civile? Postoji li drugi način? Do sada je Izrael likvidirao preko 40 visoko pozicioniranih terorista. I uz to i koliko hiljada dece i civila? A znate šta, opet vam kažem, ne verujem Hamasu. Dakle, ne verujem jednostavno Hamasu, dok ne budemo videli kad se sve ovo završi, ne verujem Hamasu, jer jednostavno mislim da je krv te dece na Hamasovim rukama. Šta hoću da kažem? Ako Hamas čini aktivnu pretnju, ljudi, rat nije veselje, rat nije ružičnjak, rat nije svadba. Dakle, rat je posao u kome ginu i civili i vojnici i ruše se zgrade. Ali postoji pravila ratovanja, je li tako? Postoje, sad sam vam naveo. Da, ali ja podlačim to da ne bi stradali civili. Ali strana koja vrši aktivno neprijateljstvo ima obavezu pasivne zaštite civila. Dakle, Hamas, ako je odabrao da zgrade, džamije, škole budu linija fronta, onda ima obavezu da te ljude skloni. A on te ljude neće da skloni. Imate na stotine hiljada materijala da tim ljudima se ne dozvoljava da se sklone. Tim ljudima ne daju da idu one tunele. Šta hoću da kažem? Ovo može da prestane tako što će Hamas prestati da vrši aktivna neprijateljstva ako im je u interesu narod. Ali njima, ljudi, nije interesu narod. Nemamo, Darko, više vremena za razgovor, ali nastavit ćemo naravno da govorimo o ovoj temi u narednim danima.